Poštovani ljudi, je Pro Gamer, danas ćemo igrati Minecraft 6. epizoda preživljavanja. Ta 6. epizoda preživljavanja, ali u kakvom Minecraftu? Ne više u 0.14.0 verziji, nego u 0.15.0 verziji. I ljudi, pogledajte ovo, sad možemo naći konji i sve. Barem ja mislim da se promijenilo malo ovo, tako da vidim je noć, da ili ne. I ljudi, što da radimo u ovoj epizodi? Da. Ali sad su izašli konji možda negdje. Ali teško da ćemo je naći. Zato neću ti tražiti, jer će ne početi novi serijal ovdje od ovoga Minecrafta, jer ovo više neće biti moj svijet još malo. Završiti sa ovim serijalom. I 10 epizoda još, 4 epizode da snimim. Nije nikak problem, jer to je lako. Baš. Da je teško baš nešto. Nije da nije. To nije dobro. Eto da ima kraj mape i da se baci dole. Stvorilo se ulovca da je koljeg se stvori, čovječe. Da se konj hoće stvoriti. Šta da radimo u ovoj epizodu? Samo bez svinje da ne bude dosadno. I ovdje i to tako da skupimo hrane i se malo. Ja da imam, zapravo neću. Znam. Doj trove sad malo. Ja bi stvarno napravio ovu, kako se kaže, farmu, ali nije mi ovo sve rijeke neka. Da mi da što da radim. Što da radim? Ljudi, znam, ovdje napravim pećinu i počet ću kopati. Nema veze, nema bak. To bilo dobro u prvoj epizodi. Nema ne on, ne znam, može naći kakvu pećinu da valja, Bože. Ne bi ne snimati ovaj serijal, jer stvarno nema ničega. Da je bilo ovo sjemenki, pa to je bilo ukrao život. Nije ovo će da biti kratka epizoda, jer mi stvarno dosadila, nema ništa raditi. Ništa. Znamo što mogu baš. Hajmo napraviti začas sjekiru, kameru i hajmo cijepati drva za napravimo začas kod kuće, to radimo do 10. epizode. Evo ga. Imam još te epizode, ima to veze, ja spravim. Evo ga, daj mi sjekiru. Stone axe. I idemo. Vraćamo mi nekako, vidite. Nekada mašam tipke zato da su ove manje do njih prošli. Nisam se ni navikao na ovaj Minecraft još, ali odličan je. Stvarno mogu vam priznati da je odličan. Evo vamo ima šumca. Bliže kuće, tako da nema ništa. Evo ga. Mogu da ovdje sjemenke padaju tu bilo uvijek.
Evo ga. Ljudi, ako ste vidjeli neka mi onaj neki popak, ne znam ni ja šta je. Piše mi na klipu, znaš. A vidjeli snima godinu dana i ja ovo sam jedan kanal vidjeti kakve klipove ima. Ima nula subscribera. Nema ni jednog, zato hejter su. Možda ne mogu pa. Evo, stvarno malo se koncentrišem, ne mogu ja pričat sve. Ne da mi se. Kad nema šta rodna, mislim ja pravi u formu sve. Ako cijenite novu priču normalno, mogu danas početi, danas će više klipova ljudi, tako da nadajte se. Snimao sam jednu epizodu, eto da vi znam da nije FIFA 15, ali da mogu snimati u FIFA 15, tako da. Evo ga, good playing, sad imam drveta, good hood, tako da. Evo ga, mogu napraviti sa good hood, tako da. Evo ga, imamo 3 steka drva, 3 steka, imamo 2 steka drva i 24. Tu bi bilo dovoljno za gore, tako da. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Ostavite like, share i subscribe. I vidimo se u sljedećem klipu. Ćao! Ćao matori, vidimo se!